Dobrodošli u Acim video. Dobrodošli u moj video. Kako se zove? Postavljam pitanje jedno drugom o jedno drugom i ako on ne zna, ja znam, a on ne zna i on zna. Eto. I mi znamo, ali ne znamo. Ajde ti prvo pitanje, postavljaš. Ko malo sam pričelo. Ajde. Ja ti pitam za mene. Da. Da li znaš ili ne znaš ili znam da ne znaš? Učekaj. Ćao. Mora da se... Ja sad si ovdje imaš puževe. Koja mi je omiljena boja? Plava. Jesi ovo? Ajde se ti. Koliko datuma mi je rođena? Really, nigga? Oktobar. Još ja pokušam. Ajde, ali računam. Nemo jako. Ajde, neću jako. Septembar. Okreni se tamo malo. Sad lupam na drugu stranu. Zapušao mi suvo. Kako mi se zove baba? Ju, koja? Milomir. Još ja pokušam. Marija. Aj. Šipaj. Što nego vam prijati. What the fuck? Sad, Ja. oh fuck, zapušao mi suvo. Nemanja, donesi šta piće za uši. Kako se zove moj baba i deda? Ej, jebi ga sad. Dobro, kako mi se zove baba? Kaži mi prosto. B. Branka. Čekaj, da uhvatim mogu. A, s tebe sam. Bolja. Mrmanje. Kako mi se zove najmanje sestra? Teodora. Šta? Kako ne znaš to? Peče. Fuck. Koja je moja omiljena boja? Zelena. Otkud ti to je? Čekaj. Bela. Čak ti da... To nije boja. Si, ma nego šta je? Čekaj, bela nije To je boja. figaš. Čekaj, moram i tebe jebiga. Ne moraš, ne. Što ne moram tebe? Inače, ima se dve opcije, crvena i žuta. Prihvati. Crvena. Pogledaj nas. Ajde, pite. Koja mi je omiljena marka? Nike, Adidas ili Puma? Adidas. Nike. Da, bravo sad. Pa rekao sam. Kog datuma je Šacki rođen? Dobro, ne, radimo pitanja za nas. Već to. Može se staviti, može se cijelo. Zajedno, Vojko, Može vi se slav. cijelo. Ne, može pitanje za nas. Kadru, niste u kadru. Ništa, to je kraj klipa, dovoljno je ovo. Ja moram da se tuširam, ajde vidimo se. Ajde ovako da ostavimo, samo čistimo lice. Ali ovo sve što je prljeno, postane prljavo. I snimamo drugi klip odmah. Ajde. Ti lutaš be, boš. Kako ovo dobro? Da vidim. Aco. Dobro. Šta sve radite za YouTube, a? Dobro, dete. Daj, šta će početi da radi kad budu počeli da zarađuju? Daj si? Morat ćemo s***ti za par. Što se desilo? Da. Prvo mi je pala pena i onda su pokakala ptica na njega. Šta trebaju da rade, Aco? A? Šta trebaju da rade? Like, share, subscribe. To ćeš. Mora odmah se prebaci ja.